Ovo je veliki zabran, šuma ima 135 hektara i pripada kategoriji šuma u okviru urbanizovanih zona. Znači, to je šuma gde se prosto ne gazduje intenzivnim šumarstvom. Nema seče koja je seča eksploatacije. To su seče koje se tretiraju kao sanitarne seče, znači samo stabla koja su oštećena, suva i izvaljena. Jer sama šuma, veliki zabran, je predviđena za rekreaciju, pošto je u okviru urbanizovanih zona, za odmor, za rekreaciju, za neki vid edukacije, skupljanje plodova, skupljanje lekovitog bilja, tako da nema intenzivnog šumarstva. Zabrinutost građana opravdana i pitanje jedne sugrađanke, da li se seča uklapa u strategiju zaštite životne okoline i borbe za čistiji vazduh, kako propagiraju čelnici grada. Diplomirani inženjer šumarstva Svetlana Bursać u komunalnom preduzeću Referent za šumarstvo istakla je da je seča normalan postupak prilikom gazdovanja šuma, da se u ovom slučaju seku stabla koja direktno ugrožavaju učesnike u saobraćaju, da svi poslovi podležu kontroli Republičke šumarske inspekcije i da se plan seče donosi unapred u tekućoj za narednu godinu. Tako da je ova seča planirana 2020. I postupak obeležavanja stabala i pripreme za seču je odrađen 2020. Zatim je prošla kontrolu Republičke šumarske inspekcije i dobili smo dozvolu za seču. Znači, isključivo, nema razloga za brigu, neku za paniku, ne seče se ništa što nije planom predviđeno. Isključivo samo ona stabla uz put, koja su prosto tu, koja bi možda mogla da ometaju učesnike u saobraćaju. Znači, u slučaju neke oluje, da se polomi grana, da se izvali stablo, da padne na put, da ošteti automobil ili da napravi problem u električnim instalacijama, na kućama, ništa drugo. Sada je posečeno 60 stabala, a ovaj vid seče u nešto većem obimu nego sada uz 84 posečena stabla obavljen je 2018. U međuvremenu, orezivanje grana sa kritičnih stabala radnici gradskog zelenila mogli su obaviti iz korpe. Pošto su sad stabla prerasla, mi više ne možemo da dohvatimo te grane, da održavamo u stvari stabla na taj način, a ugrožavaju direktno saobraćaj, onda smo rešili ove godine ponovo u seču. Za godinu, dve, tri, sledeća stabla će biti na redu pored puta. Znači, u zavisnosti, to nije ništa prosto ono neobično za gazdovanje šumama. Sve se odvozi i lageruju u gradskom zelenilu, a bit će korišćeno za potrebe javnokomunalnog preduzeća Stari grad, rekla je Svetlana Bursać. Nama je dato na upravljanje šuma ceo kompleks i u ovom momentu ogrevno drvo je potrebno za grejanje radnih jedinica JKP Stari grad, a trupci će i sve se, i ogrevno drvo i trupci se lageruje na lokaciji gradskog zelenila.